Kada će biti izbora u Beogradu, tehničko je pitanje. Za prvog čoveka naprednjaka Aleksandra Vučića izlazi iz pozicije u kojoj je Draganu Đilasu izglasano nepoverenje najbolje rešiti na izborima. Kako bi građani odlučili ko bi trebalo da vodi grad? Ne želim da upravljamo ni Srbijom, ni Beogradom, ni bilo kojom opštinom, a da nemamo podršku građana. I zato će građani imati priliku da kažu koga žele, koga ne žele. Sad nemojte me pitati tačno dan i nedelju, ali očigledno vrlo brzo. Da li će biti decembar, januar ili februar, stvarno ne znam, ali ne znam kako idu ti tehnički detalji, vi su to bolje razumete. Ali u svakom slučaju imaće uskoro priliku da nas ubedljivo poraze, onako kako to sad slavodobitno govore. A da li će to uspjeti ili ne, o tome će ipak ljudi da daju svoj sud. Priču o izborima aktivirala je Demokratska stranka Srbije, koja je postavila ultimatum. Ulazak u novu gradsku vlast, ali samo posle izbora. Za demokrate je to još jedan dokaz da je izlazak na birališta jedino moguće rešenje za krizu u Beogradu. Sada je već sasvim jasno da su i Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije ušle u ovu avanturu bez ideje ko će biti novi gradonačelnik. Danas oni nemaju većinu da postave novog gradonačelnika, čak i kada bi imali rešenje. Bez ideje o planu i viziji kako Beograd treba da izgleda. Iz ove pat pozicije u kojoj su rušitelji stavili građane Beograda i Beograd, možemo da izađemo jedino tako što ćemo mandat vratiti građanima, pa neka oni odluče na izborima koga žele za gradonačelnika, kakav tim ljudi i kakvu viziju Beograda. I stranke Ivice Dačića, koja je zagovarala da se osim u Beogradu lokalni izbori održe i širom Srbije, poručuju da bi u fokus trebalo staviti preuzimanje odgovornosti za funkcionisanje grada, rešavanje ozbiljnih problema i nastavak mera socijalne politike. Izbore će biti onda kada to definiše politički dogovor ili zakonski rokovi. Mi ih ne prizivamo, niti se plašimo. Imamo i politiku i rezultate i kandidate, ali ne možemo pričati samo o izborima, već pre svega o stvaranju uslova da Beograd normalno funkcioniše, uzimajući u obzir da je pred nama priprema za zimsku sezonu u ključnim komunalnim sistemima. Dragan Đilas u narednih mesec dana obavljaće tehničke poslove. Posle tog roka, u slučaju da novi gradonačelnik ne bude izabran, vlada formira privremenu upravu, koja može trajati najviše 2 meseca. Posle isteka tog roka izbori moraju biti održani najkasnije 60 dana od dana raspisivanja.